Javno komunalno preduzeće Parking Servis obaveštava građane da se za vreme vaskršnjih i prvomajskih praznika parkiranje neće naplaćivati od petka 30. aprila do utorka 4. maja. Sa redovnom naplatom parkiranja nastavlja se u sredu 5. maja. NS Bike System će u toku praznika raditi nesmetano, a novi korisnici moći će da se registruju nakon praznika.